30. april, veliki petak. Ovo je tužan dan i na ovaj tužan dan ja sam želeo da budem ovde i da još jednom ko zna koji put pošaljem poruku, ne u svoje ime, već u ime svih onih koji smatraju da sve ovo treba zaista jednog dana zaustaviti, a mislim da ih ima mnogo. Vidim da je još ljudi dolazio. Protekle nedelje sam želeo da razgovaram sa gradonačelnikom, nisam uspeo upravo o tome dokle se stiglo i zašto nije odbornicima rečena da li su EPS ministarstva ili ne znam ko nešto rekli. Da sada svi ćute, smatrajući da će to tako da prođe i da će kratak vremena uništiti ovo naše neraspoloženje i našu poruku da treba uraditi nešto, da se ne desi ponovo ono što se događa. Ponovo radi hidroelektrana. Ponovo ide piratska struja, ali imam utisak da sad umeranije ističe vode. To su ribolovci kao svedoci. Eto to je. Danas je veliki petak. Tužan dan.